Kako Hype ekskluzivno saznaje, Zorica Brunsvik i Miroljub Aranđelović-Kemiš rešili su da stave tačku na svoj brak dug 4 decenije. Ova vest potresla je mnoge budući da je bračni par pripremao gala svadbu povodom 40 godina ljubavi. Ne znamo šta je uzrok kraha jednog od najstabilnijih estradnih brakova, kao i kako su reagovala njena deca, prijatelji i okolina. Ne znamo, ali se šuška da je razlog ovoj odluci ono što niko nije očekivao. Naime, Zorica je odlučila da Kemiša zameni mlađim modelom, te nije odolela udvaranjima bogatog biznismena iz Dubaija, koji Zoricu prati i voli već 20 godina. Haris Džinović rešio je da se našali sa bivšom suprugom Elinom, te je pazario vilu u Monte Carlu neposredno u njenom komšiluku. Ali to nije sve. Osim što je počastio sebe, Haris je vilu kupio i svom dugogodišnjem prijatelju Željku Joksimoviću i njegovoj supruzi Jovani, kako bi imao društvo za ispijanje kafa i kartanje. Melina je, videvši ovaj gest pevača, pokucala na njegova vrata i zamolila za oprost, što je pevač oberučke prihvatio, iako ga nisu baš svi podržali u tome. Posebno ćerka Đina, koje se ne mili da majci vrati deo garderobera koji je prisvojila po njenom odlasku iz vile na Senjaku. Ali Haris je poznat kao neko ko je kriv što je davao, tako da će i Melini dati novu šansu. Elektra Elite donela je neverovatnu odluku. Naime, transrodna pevačica i dama koja ne krije da joj je najstariji zanat profesija od koje jako lepo zarađuje, odlučila je da se ipak bolje osjeća u koži muškarca. Naime, ona je svoje gigantske grudi odlučila da potpuno odstrani, a kruže priče da se nakon ovog zahvata pokvarila vaga u klinici na kojoj je hirurg želeo da izmeri težinu implantanta. Elektra je sada u medicinskoj ilegali, ali za Hype je ekskluzivno otkrila da planira da pusti brkove i bradu, te da se dlačice već naziru nakon što je prestala sa uzimanjem ženskih hormona. Da li ste nam poverovali? Sve gore navedene vesti su naravno neistinite, jer je danas 1. april, svetski dan šale. Aprili li? Vlasnik i direktor Hype produkcije Saša Mirković objavio je na svom TikTok profilu ekskluzivne informacije o otkazu celokupnog tima pevačice Lepe Brene, nakon što je održala koncert u Zagrebu. Naime, kako se spekuliše, do prekida saradnje došlo zbog lažiranja broja prodatih karata za Zagrebačku arenu. Prema ekskluzivnim saznanjima Saše Mirkovića, celokupan tim se oprostio od pevačice nakon 16 godina saradnje, od back vokala do menadžera. I evo poslednja vest, da ne bude da nismo najbolje obavešteni u regionu. Naime, ceo tim Lepe Brene joj je večeras dao otkaz. Od back vokala, muzičara, menadžera i svih ostalih članova ekipe joj se zahvalio na 16-godišnjoj saradnji. Tako da je to još jedan od dokaza da ovo sve što sam pričao, da sam u pravu i da je istina. Ko ne veruje, vidjet će sutra. Ćao. Kako je Saša Mirković nedavno istakao, takvi izvođači svesni su da njihova popularnost više nije onakva kakva je bila nekada, te teško prihvataju činjenicu da postoje mlađe generacije umetnika koji su uspešniji od njih. Kao primer, Mirković je naveo Lepu Brenu, ističući da je shvatio kako ona nije uspela da proda 6 arena kako je prethodno najavila. Takođe dodao da postoji velika sumnja u sve što se dešava sa njenim koncertima, posebno u vezi sa činjenicom da su ti nastupi odjednom pomereni, kao i simptomatično stanje u kojem je navodno slomila nogu u tom trenutku. Zašto neki pevači vole da varaju publiku? Zato što su svesni da njihova popularnost nije više onakva kakva je nekada bila i zato što ne mogu da prihvate da postoji bolji od njih i da su neki iz novih generacija uspešniji. Naime, šta se desilo? Ovih dana kada sam puštao koncert Miroslava Ilića u Zagrebačkoj areni za 18.10.2025. godine, to je pre 2 dana, shvatio sam da je ogromna njegova popularnost
popularnost i jedva čekam da se vidimo 18. listopada u Zagrebačkoj areni, oktobra ili 18.10. istakao je Mirković te dodao. Tada sam shvatio da u stvari Brena nije ni prodala 6 arena kako je najavila, nego mnogo manje. I odjedanput se koncerti pomeraju za neko drugo vreme, zato se dovodi u pitanje i to da li je slomila nogu tada ili je publika prevarena. Razmislite, zaključio je Saša Mirković. Ivanom Bodrožić, šta se desilo u Hayatu, koja mu je bila ljubavnica i on zna. Da ja znam da mu je ona bila ljubavnica dugogodišnja, koja je igrala po stolovima u klubu Privrednika, ponašala se kao više nego njegova zakonita ili žena sa kojom živi. On je živao sa Ivanom Bodrožić u kući 200 metara dalje od porodične kuće i nemoj da se lažemo. On zna da ja znam da je to tako. Nađena je u hotelu Hayat pod nerazjašnjenim okolnostima. On je tu bio, predozirana i tako dalje, svaljeno sve na nekog tamo tehničara koji je došao i pa kako došao taj tehničar? Tako što je koja je to priča koja je plasirana javnosti? Došao je tehničar zato što je ona njega pozvala, šta? A uveče, to je iste večeri, da se samo ne zaboravi, je bio dole u hotelu Hayat, bila je zabava koju je napravila Svetlana Ražnatović. I sad vi, ajde da tu pronađemo neke veze, jer stalno se pominju iste imena i večito se nešto gura ispod tepiha ili večito se spinuje da to nije tako. Zato što imaš medij pa ti spinuješ da nije tako. To se odnosi i na Cecu, da ti odgovorim odmah. Ne mogu da prodam lažni materijal. Nisu Ceca i Jelena isto. Jelena je mnogo iskrenija duša nego Ceca. Ispravnija, u svakom smislu te reči. I ona je to bi ona rekla brat. Ceca voli uvek onako potunjeno da ljudima namešta probleme. I nije iskreno onome što ni izvodi ni peva. I to se vidi na bini. Mislim, koliko god da su i dobre pesme, da je napravio neko, to nisu njene pesme, to su pesme nekih kompozitora. Ali ona to dobro ne iznosi, znaš. Ne veruju ljudi, znaš. A ja kad ne verujem u nešto, ja to ne mogu da... Da uzmete i da radite. Da uzmem i da radim. Vodite. Da, imao sam ponuda, da. I ne biste ni prihvatili? Pa ne družim se s kriminalcima, izvini. A imali ste ponude konkretno? Ne, imao sam ponude. Imao sam ponude i od predmetne srpske maćike, ali nisam zainteresovan za to. Ne družim se s kriminalcima. Slao mi je poruke Vavić. Mislim da se Nikola Vavić zove, da. Dok sam bio u vozilu sa Lukasom. Slao mi je preteće poruke. Kako izgleda to preteća poruka? Ja ću dalje da je pominjem i dalje kažem da je njena ogrlica skinuta sa vrata neke osobe koja je možda ubijena. I dalje smatram da je to što peva ljubavne pesme, to ne znači da širi ljubav. I dalje smatram da je i ona Mordor, i ona član Mordora, zato što je takva žena. I uvijek ću to pričati i ne može niko u tome da me spreči, jer nisam ja sarađivao sa Spasojevićem i Lukovićem, nego ona. I nisam ja bio deo tog zemunskog klana, nego je bila ona. I nisam ja davo izjave učestvovao u planiranju ubistva premijera Srbije, nego on. Na koji način? Ne znam. To policija nek se bavi tim. I nije kod mene sede u vrhu sofre Nebojša Stefanović, nego kod nje kad je planirano i kad je prisluškivao predsjednika Srbije. Voditelj Milan Kalinić se nedavno nakon 18 godina zajedničkog života razveo od supruge Sandre, sa kojom ima 2 dece. Razvod je prošao bez većih konflikta, jer su se Milan i Sandra dogovorili da ceo proces bude što mirniji i bez stresa. Pre svega zbog dobrobit svoje dece. Iako su bili zajedno dugi niz godina, brak je završio sporazumno uz jasnu podeljenu imovinu. Milan je odlučio da stan na Voždovcu, u kojem su godinama živeli, ostane Sandri i njihovoj deci, dok se on preselio kod majke u centru grada. U pogledu imovine zadržao je džip i skuter, dok je Sandra osim stana dobila i jedan automobil. Sandra i ja smo toliko dugo zajedno i sve više i više uživamo, ali kako vreme prolazi sve smo veći prijatelji, smejemo se još više nego pre i dopunjujemo.
to su retke stvari koje mi imamo jer gledajući druge ljude shvatam da su mnogi zajedno samo formalno ili da su iz nekih razloga izgubili ono nešto i da više nije to, rekao je Milan jednom prilikom za domaće medije. Milan je inače u razgovoru sa medijima krio da se razvodi od Sandre iako tada već nisu živjeli zajedno, te je progovorio o roditeljstvu. Da li sam strog roditelj? Pa kako se uzme? Bavim se decom ozbiljno, a to podrazumeva i strogoću kada treba i nežnost i ljubav. Supruga je stroža definitivno. Uvek mora neko da bude loš policajac. Ocene mi nisu bitne, važno mi je da mi deca izrastu u poštene ljude, u ispravne ličnosti. Znanje dođe, rekao je tom prilikom Milan koji je poslednjih godina u nikad boljoj formi. Moja supruga je navikla na moje treninge, ona živi sa tim već 20 godina, to je najnormalnija stvar. Sandra mi ništa ne zamera. Ne, vrlo malo toga. A ja njoj gotovo ništa, istakao je on pa otkrio postoji li tajna uspešnog braka. Sve je to individualno, ne mogu ja o tome da pričam nekome, to su sve individualne stvari, rekao je Milan uz dubok uzdah. Dobar dan. Dobar dan. Možete samo dođe vam. Šta ću, ja samo ti... Ajde, pitajte me. Dobar dan, kako ste za početak? Onako malo uzbuđeno. Što? Pa volim veselja, volim kad se povodi lepe stvari, kad se okupljamo, da ćemo i mi da se opustimo i kad znam kad su se rodili, recimo konkretno sad u ovom slučaju, znam kad su se rodili, znam kako su rasli i sada se žene i u stvari smena generacija. Ali vaši prijatelji kažu da žurka počinje tek kada se vi vatite mikrofona. Stvarno? Da. Ne znam, baš, to nisam čula, nikad mi nisu rekli. Sram ih bio. Zorice, svi znamo da ste vi i Đani nerazdvojni prijatelji. Koju vašu pesmu on najviše voli da čuje? Venac ljubavi. A vi njegovu? Đerdani. Možete slobodno da ga pitate da... Pitat ćemo. Šta ste opevati mladencima? Ma ne, mladenci. Mladence uopšte ne interesuje da im ja sada pevam ili bilo ko od nas. Oni su u svom filmu Ljubav i svega. To oduševljenje kod mladenaca bude kad prođe njihova stvar. Kad su na drugi stvar. A ko je Zorice veseli na veseljima, vi ili Kemiš? Ja sam nekako, ne može da se zaustavi, ko da me neko podbuši od ozdo. Po Miloševoj svadbi prošle godine, kada je bili su razni klipovi, bili ste svi jako veseli, jako puno se pričalo. Da li mislite da će ovo veselje nadmašiti prošlogodišnje veselje koriste? Nema razloga da se bilo šta poredi. Oni su stigli, nekako su jedan do drugog i rođeni i verovatno imali sreće da se neko blisko vreme u stvari zaljube i da se sad to dešava. Mislim da je bespotrebno to porediti. Mi smo uvek isti, znači tražimo povod da se proveselimo, tako da... Slađana mi danas rekla da je prošle godine bila srećna kada je bila starijeg sina, sada kada ženi Marka, ali da će najtužniji dan u životu biti kada bude udavala ćerku. Da li se sećate? Najtužniji? Da, zato što je ćerka odlazi iz kuće, onda se Đani ubaci i rekao mi ćemo zeta da dovedemo i nećeš biti tužna. Kako je se kod vas dešavalo kada su udavale ćerke, a kada su se ženili sinovi? Kako je bilo to? Pa upravo ovo drugo što ste rekli. Oni nigde nisu otišli, tako da nije tako tužan dan. Ali... Nije baš lako, da vam kažem, mada kad sam ja u pitanju, moje odvajanje od dece je počelo sa prvim razredom. Kad shvatite da dete više nije vaše, da se odvaja, a to je prvi razred, vi ste još mladi, nemate, mislim, neki možda imaju decu. Ja se sećam kad smo otišli da upišemo svako dete pojedinačno i držite za ruku i kad prozovu vaše dete, ona vam pusti ruku, odlazi i to je prvi rastanak od roditelja. Posle toga to se samo sve više i više dešava, tako da ni ja nisam ostala kod svojih roditelja i većina nas neće ostati, prema tome jeste to moment kada ti nekako, kada shvatiš da su faze i sledeća faza su unuci, pa onda kažeš Bože daj mi zdravlja da dočekam da pođu u školu, pa ti onda apetiti rastu, pa kažeš da se uda, pa ne znam tako. Zorice, kako se možete da stalno na veseljima pevate, ako ćete pustiti možda... Što znači to poznato? Nisam ja zadušna baba koja dođe na veseljima peva. Volite da se veselite i da... Ne, ja se veselim i najviše volim da, još ako mi neka pesma koju ja volim, što bi rekla, udari glavu, onda je to zaista, mislim ne umem da se zaustavim, ali nisam poznata, mislim uvek me mnogo gledaju.
Jel volite Dugarski Zete, dođi glas vamo. sa Zetom? Eto, to sam baš Zete. htjela da pitam. I koja je ta pesma? Ajde, molim te, Zete dođi. Kada će Koja je duet ta sa Zetom? pesma koju vi volite zajedno da otpevate? Miloš i ja. Da. Pa ne, Miloš i ja ne pevamo zajedno, mislim, zato što želimo da pevamo. Miloš peva meni, pevam ja njemu, drugi pevaju nama i to je otprilike... To je otprilike to. A nas dvoje u duetu jedino je bila pesma na koncertu prošle godine i to je... I na koncertima gde je Miloš uvek gost, jer je logično da jedan mladi perspektivni pevač bude... Da ne držimo dalje. Porodična manufaktura. Kakvi su vaši planovi za ovo leto? Hoćete li više odmarati ili nastupati? Jel ima neko od vas da je siguran u svoje planove? Pa ne, ali od prilike, šta Ma biste ne vi od prilike, voleli? evo ja vas sad pitam. Da li od vas neko ovde je siguran u svoje planove? Da vidim. Pa nismo Niko? baš. Pa niko nije Zavisi siguran. od situacije. A sad zamislite kad imate godina koliko imam ja. Nema tu planova, to su sve kratkoročni A planovi. vaše maštanje, šta bi vas? O, Neko putovanje na Maldive, možda ili gde biste volili? a kako ću ove godine? Da. Pa ja sam jedina u porodici koja je rođena u nekom lepom periodu kada to može napolju da se održi. Pa ne znam. Ja uvijek očekujem iznenađenja, pa... Napravite vi neku žurku pa dođemo ovako kod vas. Iznenadit će vas Kemiš sigurno pozitivno. Da, sigurno hoće, da, i ovog puta. Šta je ostalo? Nama je ostalo jedino da se veselimo i da se probudimo, ali tako to? Tako, zvaćemo. Zvaćemo vas sve. Hvala, Da, zdravlje. Muzička diva Dragana Mirković još jednom je pokazala svoj modni ukus i šarm. Pevačica, koja je poznata ne samo po svojim vanvremenskim hitovima, već i po posvećenosti porodici, podelila je niz prelepih fotografija sa luksuznog venčanja u Italiji, gde je uživala u društvu sina Marka i njegove izabranice Melanie Dimitrijević. Za ovu svečanu priliku Dragana je zablistala u raskošnoj ljubičastoj haljini s elegantnim izrezom na nozi, odišući sofisticiranošću i gracioznošću. Njen sin Marko odlučio se za besprekorno skrojeno bež odelo upotpunjeno brown kravatom, dok je Melanie plenila pažnju u nežno-beloj roze kombinaciji, odišući ženstvenošću i stilom. Na fotografijama vidimo pevačicu i njenu porodicu u prelepom ambijentu, dok uživaju čarima italijanske obale. Dragana je podelila i nekoliko kadrova sa sunčanim naočarama, pozirajući uz more, dok Marko na svojim objavama otkriva raskošnu atmosferu venčanja u Trstu, gde su svi prisutni uživali u bajkovitom ambijentu. Svoju objavu Dragana je začinila kratkim, ali snažnim opisom na engleskom jeziku ljubav. Reč koja savršeno slikava ne samo trenutak, već i njen životni moto – ljubav prema porodici, muzici i životu. Podsjetimo, jedan od njegovih posljednjih Instagram storija zaintrigirao je mnoge, a uostalom je pisao: izgubio sam život, izgubio sam ljubav, izgubio sam porodicu. Znaš što je život, ne pobeđuješ stalno, to su pobede i gubici. Tako da se vi borite sa udarcima. Uz ovo je Marko tad kratko dodao: hvala Bogu na svemu. Slađana Trajković, supruga folkera Đanija Trajkovića, otkrila je da njihova porodica danas ima veliki razlog za slavlje. Slađa Trajković se naime oglasila putem Instagrama, gde je objavila sliku sa snajkom i otkrila da danas slavi rođendan. Srećan rođendan, dobro moje, napisala je Slađa i podelila sliku prelepe snajke Nine. Nina je u braku sa njihovim sinom Milošem, s kojim je dobila sina koji je nedavno napunio 4. godinu. Lepa Nina ima 23 godine i često je tema brojnih medija. Kako se može videti na društvenim mrežama, ona je od prvog dana odlično prihvaćena u porodici Trajković. Naročito je u dobrim odnosima sa svekrovom Slađom, koja redovno na Instagram kače fotografije sa snajkom. Zgodna brineta često podiže prašinu na društvenim mrežama svojim objavama, a njen prirodni izgled neretko je predmet komentarisanja. Ninin Instagram profil prepun je porodičnih fotografija sa često egzotičnih destinacija. Tako se može vidjeti kako Nina, Miloš i Nikola uživaju zajedno u šetnjama Beogradom, na raznim proslavama i letovanjima. Nina je samo jednom govorila za medije i tada je pričala o svojoj svekrvi Slađi. Mnogo sam pametnih stvari naučila. Svekrva i moja mama mi daju pametne savete koje se tiču odgajanja deteta. Da bi bio mir u kući, jedina stvar je da se Miloš i ja slažemo jeste da postoji poverenje. A kada se on i ja slažemo, onda nema problema da se recimo moja svekrva i ja ne slažemo. Moja omiljena pesma od Đanija je Nema me, a pošto je to pevao, onda može Lutalica, rekla je Nina.